Pozdrav ljudi, kako ste danas? Ja sam nikako. Eto. Isto sam takav bio i kad sam vozio. A isto se tako osjećam i sada dok razmišljam šta bi trebalo da snimam. Pa vas neću dugo zadržavati. Eto, to je neko moje najiskrenije, najdublje osjećanje. Ne, nije depresija, to je za malu decu. Postoje mnogo ozbiljnije stvari od tog početnog stanja koje i neko svoje nezadovoljstvo iskalkulisao i dobio dobro rešenje u depresiji, bežanje u depresiji. Ne, ja kad sam u ovom stanju, ja sam onako više kao razjareni bik. Tako da sam tog dana ja ustao, ništa se nije dogodilo tog dana, tog 3. marta kad je ovo snimano. Ništa nisam posebno ni pročitao, nego jednostavno znate onaj osjećaj kad mesecima gutate i trpite svašta. Kada nekako dolazite do zaključka da ne vredite ništa i niste sposobni ni za šta i da ne možete da utičete ni na šta. Možda ovo 3. najvrednije od svega što do nas dovodi do zaključka da smo niko i ništa. Znamo da smo niko i ništa, pogotovo ja, i ja sam toga svestan, naravno. I zato sam i krenuo u ove vožnje ponovo. Mislim, to traje već godinama, ali je bio to mali prekid. Ajde sad da ne trabunjam previše, nisam ni planirao. Pravio sam video tako da sve vreme govorim dok vozim, ali ja sam toliko stvari rekao, što iskreno mislim. O mnogim situacijama i stanju u našem društvu, pa i o meni samom, time što sam to govorio, da sam jednostavno odlučio da bolje da ništa ne govorim. Jer nisam siguran kad ugase ovaj kanal zbog toga šta sam sve izgovorio, da li ću moći ponovo da skinem te videe nazad, pa da ne bi rizikovao i toliko govorio koliko sam kivan, ja jednostavno sednem na bajs i rezultat vidite takav kakav vidite, ja popizdim, znači ne odem u ćošak da plačem, ima nekad i toga, retko, ali ima. Uglavnom jako popizdim, ovo je jedan od tih dana i tako da sam seo na bajs, jednostavno stavio sam muziku, napanio sam do kraja da ne čujem ništa, svih 46-7 km koje ćete vidjeti ako budete izdržali do kraja i nije mi uopšte bilo briga ni za rupe, ni za saobraćaj, ni ko mi dolazi u susret, niti od pozadi, da me ne shvatite pogrešno, mislim na vozilo. Tako da ću i vas ostaviti da vidite kako je sve to izgledalo, te vožnjice. Ne možemo ovo nazvati treningom, ovo je zebancija, ovo nije trening, ali treba nekad i za to da se čovjek potrudi. Ja sam se ponadao da ću crći, nije došlo do toga. Mislio sam da kad sam prešao tih 50 km da ću sad im ponovo to da uradim. Ali jako sam kivan na sve što se dešava oko nas. Mislim da možete slutite o čemu se radi. I eto, ostavit ću vas da pogledate malo ovo, da uživate. Probajte da uživate koliko sam ja uživao. Probat ću da vam dočekam ove scene kroz video. Ništa, ostavit ću priču za neki drugi put. Ili možda ovu priču neću nikada ni reći koju sam mislio. Pozdravljam vas sve i hvala vam što me podržavate i pratite. Pogledajte video. Pozdrav!
dobro.